Kako vam je bilo? Na snimanju spot? Mm-hmm. Pa nas petoro smo jedna grupica potpuno različitih ljudi. Bili su mi, radila sam i novogodišnju emisiju sa njima na K1 televiziji. Bilo je prezabavno, bili smo toliko smešni. Sad smo se ponovo okupili, snimili smo novu pesmu, imamo u planu, snimimo nekoliko da izdamo neki ovaj maxi single sa možda nekim best ofom. Moja asocijacija kada se kaže Tapnula 11, pre svega mladost u najboljem smislu te reči. Ja sam sa bendom provela od 5 godina, znači od svoje 20. do 25. I mi smo zbilja prošli sve i svašta zajedno. Mi smo više provodili vremena zajedno nego što sam ja provodila sa svojim momkom u to vreme. Ili dva momka sam imala za tih 5 godina. Izvijem, imala sam momka. Ne mogu da verujem, ste spavili zajedno? Da, više puta. Možeš preživeti. Ne znam. Da. U sranju. Danas je dan, dan kad ću da priznam, to prvo sebi, onda svima drugima. Bila sam skroz loša prema tebi, jedinom biću koje baš sam volela. Ja se sećam samo lepih stvari, zaista. Nije bilo je i onih napornih, teških. Bilo je momenata kada mi u bendu uopšte nismo razgovarali jedni na ono, uđeš u auto, pa si sve. Jer smo mnogo vremena provodili zajedno. Ego nam je bio ogroman u to vreme, nesvesni svega. Ova je dan, svanuo bez jutra, umesto sunca samo zraci kajanja. Ja tada nisam uopšte bila svesna ni svoje neveštosti, ni toga koliko sam mlada, koliko ne znam. Ti kad si klinac stvarno nemaš pojma koliko ne znaš. Ja tek sada znam koliko ne znam. Ali nekako ja sam sve naučila za to vreme. I evo sad kad smo snimali tu emisiju na K1 televiziji, na mojoj televiziji, radili smo novogodišnju emisiju specijal i njih četvoro, nas petoro smo bili u emisiji. Mnogo mi je bilo lepo. I sad, kad te nema, metar po metar, strah mi se približava. I sad, kad je kasno, jasno mi je da, spod mene nema više nas, nema više nas. S obzirom na to da imate iskustvo sada, bar sa njima, možda imate još neko takvo iskustvo, da neki odnos bude jako intenzivan i da onda se samo prekine i da taj prekid traje jako puno vremena, ali da nekako shvatite da nije zaista završen. To mi se desilo sa mojom kumom Jelenom, koja me dva puta venčala. I sa njim i prethodni put. Prosto ona je moj izbor u svakom smislu te reči. Ona je toliko različita od mene. Kažem, od 7. godine se nas dve poznajemo i sedeli smo u klupi, zajedno bile smo nerazdvojene. I onda jedno 5 godina, nije bitno, ali neki su nas okolnosti razdvojile. I posle 5 godina smo ponovo bile kao da se nikad taj prekid nije desio. Kamera! Idem. Muzika! Akcija! Ivara! Prvo na snimanju je bilo beskreno zabavno
Jer smo Ivana i ja ušle u neki potpuno neegoističan odnos. Nije bitno koja se više slika. Nije bitno... Ali nekad bilo bitno? Jeste, naravno. O, da. Ali kad si klinac, ti nisi svestan toga da to što će ona imati 20 sekundi više u nečemu uopšte ne znači da je ona bitnija ili ako ću ja imati 20 sekundi da sam ja nešto bitnija. Ali neki drugi ljudi često utiču na to kako ti to vidiš. Jer ti imaš neke ljude pored sebe koji ti kažu vidi ova, stalno se trti da se ona vidi više. Vidi ova, ova hoće sve da peva, tebi ne daju ništa. Razumete, mislim, to je... To, ti si tada kao klinac potpuno... podložan svim mogućim vrstama. I ego ti je ogroman. Akcija! Idemo. Idite ka njemu, idite ka njemu. Zvukite. Sve te njihove pojedinačne ludosti i sve te njihove pojedinačne karakterne osobine su meni sada pre zabavne. Zato što nisu normalni. Evo ga, bre! Evo ga, ide. Sve je okej. Sve, držimo se sve u redu. Daj! Čak možemo i da se zajebavamo. Daj muziku, daj muziku. Bre, daj našo... Pusti pesmu. Da ću gani, znaš šta radiš. Pa repu i otvori usta bez muzike. Daj ćemo kreo. Ne čujem. Ivanina strofa. Ne daj Bože nekog novinara kad uvate u klinč. Jao, meni nekad žao tih ljudi. Mi kad uhvatimo novinare u mašinu, to je jezivo. Mislim, mi smo stvarno i tada kao ekipa bili strah i trepet za novinare. Zato što smo imali specifičan humor. Mi njih kad ubacimo u naše, nekima smo napravili pakao do života zbilja. Stvarno. Pa da, zato što su oni nama dosadni. Zato što novinari postavljaju glupa pitanja, dođu da rade s tobom intervju potpuno nepripremljeni, nemaju pojma ni kako. Mislim, mnogo puta se desilo, oni ne znaju kako se zovu momci. Ne znaju kako se momci zovu. Koliko god to bilo nebitno, kao tri momka, Ivana i Goca. To, oni nisu nebitni. Mi, nas petoro, ne postojimo kao tapnule 11 jedni bez drugih. Nas dve same, bez njih trojice, nismo tapnule 11. Jer ta neka sinergija koja se desi na Bini je potpuno specifična. Mislim, i mene, sto puta, mene je uvredilo to neznanje i ta vrsta nepoštovanja njih trojice. E onda njih trojica kad uđu u mod, sad ćemo da te ono naguzimo kao budalu, onda ga razguze. Još jedno, momke! Ajde! Ajde, ajde još jedno! Ajde! Brže, neka vozi sad! Te noći seća se kako je počelo sve. Igrao sam ko čogari kako pogledaš me. Teo da ostavim utisak, ali spao debil znam, al tako prvi put smo zajedno smejali se sutradan. Htjela sam da vodim te u zoološki, a ti si htjela u muzej etnološki. I nije mi žao što išli smo tamo, tad shvatio sam da posebna si ti. Svaki naš dan novi bio je svet, i svaki naš korov je postao cvet. Sad kad saberem sve, mogli smo da zajedno budemo do zauvek. Oh yeah. Brate, meni ovo... Znači, Milan koji je sarkastičan, koji ima taj... Da, znači, koji valja fore, ono... Njih dvojica, Pera i Đole, koji uđu... Znači, ja sam sto puta bila u sjeću i kažem, dobro je, ajde, okej, okay, mislim da ih smirim, jer je to prešlo čak granicu dobrog ukusa. Ali zato što dođe novinar koji kaže, Goce Ivana, i kako se ona beše vas trojica zovete? Hello. Da, nisu oni... Hello. Mislim, to je... jezivo. Akcija! Ućeš neki krupnjak ovoga nešto? Mi smo svi isto godište, tako da smo svi istih... I slični smo porodica, ne razumete. To je neka...
mi imamo generacijski spoj, imamo toliko toga što nas vezuje. Imali smo, koliko, 11, koliko godina, 11 recimo godina potpune razdvojenosti kad sam ja izašla iz benda, Ivana izašla iz benda. I nismo se sreli ni jednom. Ja sam ih srela nekoliko puta na nekim snimanjima nekih novogodišnjih programa. Nismo se sreli. A provodili smo vremena toliko da mislim da više sam provodila nego sa roditeljima. Planeta majmuna. Ajmo, pazi. Može. Kamera. Ajde polako, znači. Akcija. Total. Krenite. Stop. Znaš ti šta je ovde zajebano? Što kad ovaj upali ovo svetlo, on jebe kevo. Ovo snimanje je bilo naporno, ali bilo fantastično, u smislu da smo nas petoro proveli neko divno vreme. Prvo nas petoro smo putovali autom zajedno. Radomir je išao sa ekipom, ovaj kombijem, i vodio je, ne znam, snimatelje, šminkere, stiliste, ovo ono, ovaj DP-a i to. I oni su išli kombijem pre nas, tamo se da pripreme, mi smo došli, odspavali, sutradan je krenulo snimanje. Da, i onda nas petoro smo ostali da odspavamo, a njih sedmoro se vratilo nazad za Beograd. Bila velika ekipa, iz Sarajeva smo imali eksternu ekipu koja je radila. Otvori vrata, Rašo! Ajde, kamera! Ide. Muzika! Muzika! Akcija! Kako to izgledalo? A, bilo je jako zanimljivo. Jel su se svađali? Ma ne, ja sam bilo, to smo kakvi, pa to je bilo neki, oni su se vraćali malo throwback, ili tako skažete. Da. Ja sam vidio da vas vezuje to drugarstvo koje dalje nije se nikad ugasilo. I oni su međusobno ekipa koja može da kaže sve šta misli, šta osjeća, u suštini šta osjeća. Jer oni već dovoljno su sazreli da mogu da budu jedni pred drugim ono što jesu, nema foliraže, nema... Mislim, nema... predstave nikakve između. To je to što jeste. Da. Ne vidim prijateljstvo kao nešto što bi moralo da bude 24 sata, moramo da se čujemo non stop. To nije pravo prijateljstvo, to je provođenje vremena zajedničkog. Pravo prijateljstvo je nešto gde se ti suštinski sa nekim kapiraš, gde možeš posle 5 godina sve da mu kao da se nikad niste rastajali. I kad postoji nerazumevanje, da se objasni zašto postoji ne. Ja od svojih prijatelja, stvarno bliskih prijatelja, uvek očekujem da mi kažu, sti normalno, šta radiš to? Odgovore to? Da. Oni koje i dalje smatram da su mi sjajni prijatelji, uvek će mi reći šta misle. Ja kada bi me muž varao i moja prijateljica, prijatelj, brat, ga videli, apsolutno očekujem da mi se to kaže.
Koliko god da je to neprijatan zadatak. Ali očekujete da ste to prećuti? Ne. Ne, u prijateljskom smislu, znate one fore, ne bi nikad rekao nekome, ovaj, zato što si ti uvek, da slažem se, ali ako ti je do nekoga istinski stalo, istinski, ako nekoga istinski voliš, onda rizikuješ i kažeš, vidi, ovo mi nije prijatno da ti kažem, ali ja ne mogu da ti ne kažem, jer bih se osjećao najgore na svetu. Video sam to, to, to i to. Možda to ništa ne znači, ali ja moram da ti kažem šta sam videla. Ali bi to isto radili i za njih? Kako? Da. Da. Apsolutno da. Jer mislim da je to prijateljski. Ej, ljudi, ja moram paliti. Gdje će paliti, normalno? Moraš tovar i drva! Zvali ga god sa pošika. Još je bilo ne! Najveći javnost! To je sve zakonje. Erik, neki ne Mi sada kao TAP smo seli, dogovorili smo se da apsolutno ne sme da postoji ništa nedorečeno i neizrečeno. Imamo dovoljno godina, nemam više vremena za gubljenje da mi sad tu nešto prećutkujemo, pa nekome titramo, pa nekog... Mislim, odrasli smo ljudi. Ajde da se slikamo! Ajde, ajde, ajde! Ajde da se slikamo! Ajde. Milana, ne bi se! I nije mi žao što išli smo tamo, tamo. Dobre! Sam da poslije nas su ti, svaki naš dan novi bio je sve. Da nije da škola, da postavi sve. Sad kad sam gledam sve, mogli smo da zajedno budemo do zauvek. Ako ne umeš da prihvatiš ono što ti ja kažem, na najbolji mogući način da me razumeš onako kako sam ti rekla, nemamo šta da tražimo zajedno. To isto mislim i na intimne odnose, na brak, na prijateljstva, na šta god. Ste vi takvi sa svojim prijateljem? Apsolutno. Danas odgovara lakonski. Primetila sam. Šta ti je radila? Pa ništa, uživam u tvojoj priči i... Bacam, kako kažem... Jesi ti ja tako strašno dobra, kada tako nešto mudrujem, a? Priznaj. Pa ne, volim tvoje priče, lepo mi je, da realno je, ne pričaš mi bajke. Ne volim bajke ni pred laku noć. Zaista? Pa volim da odgledam, kad neko snimi neki dobro Disney film, to mi je dobro. Od bajke može samo to. Samo Disney. Bajke, daj Disney. Da. Ovo ostao daj reality.